Ne brini se ti, sve ima svoje. Birali ste najnerazumnije osobe. Najnerazumnije osobe, ne misli sigurno da vas neko ne razume šta pričate, kao... Da. Nego nesvatljive. Tako je. Nego nekog ko nije razuman za drugu osobu. Ja ću da podignem prvo... Ok, čekaj, Viktorija, bre, pa neću sad da pričate o tome. Ok, ajde da čujemo sad ovo... Zanima me ovo za nerazumne osobe. Evo, podiću Milicu. Milice, Mensur je treći na listi kao najnerazumnija osoba. Šta misliš, prema kome je nerazuman? Prema tebi ili prema podršci? Pa, on je pokazao da je, eto, u početku nije imao razumevanja za ljude koji su napolju. Eto, sad ih ispoštovao. Čekajte, ljudi. Tu se, eto, posle tih čestitki se, eto, došao je sebi. Hteo je da se urazumi, uspeo u tome, tako da ne znam da li se komentariše sad zato što je prema meni takav ili zato što je bio prema ljudima. U kojim situacijama je prema tebi ispao nerazuman? Šta ti misliš? Ma dobro, mene za neke gluposti ne može da razume, ali uglavnom je on bio taj koji priča da sam ja nerazumna i da ja nikad neću ništa da razumem, ja njega ne razumem, ja njega ne shvatam, ali sad, da li je on razuman prema meni ili, tačnije, nerazuman ispao sad u ovoj situaciji prema meni ili ne, ne znam, nisam razmišljala o tome. Znam da prema ljudima prema kojima je trebao da ispadne, ispao je, ispoštovao i to je to. Ti si rekla da treći put se nećeš poniziti ni po koju cenu, ne bi ušla nikad u vezu više se. Ne. To, slušao sam te. Ja imam to drugačije više, izvinim. Pa prvo da završi samo s njom. Je li to ubraješ u to da nije bio razuman prema tebi i tim nekim situacijama? Milane, ja sam ga pitala u petak da se pomjerimo. Kako volao kupus? Dobro, Milane, ali ja sam ga pitala u petak da se pomjerimo. E, pitala si, znači, a viš priznala je, to sam čuo za sredo, ne veze. I pokajala sam se zbog toga. Šta ti je rekao? Pa ništa nije. Nije. Šalim se. Htjela sam na neki lep način da mu kažem to, međutim ja sam se pokala zbog toga, zato što sam otprilike unapred znala odgovor, ali opet htjela sam da kažem. Da si popila malo bila? Molim? Koji to dan bilo? Petak, Milane, igra istine. Ja ne pijem. I onda, ali sam se pokala što sam ga pitala, ali sam svakako unapred znala odgovor, ali opet, ajde i na ovaj način da pokušam. Šta te je povukao da pitaš? Pa ne znam, Milane, on meni nedostaje, ja sam to rekla i to je tako. I imam želju da ga poljubim i da ga zagrlim i sve to. Ali, s druge strane, ne želim da se trudim, eto, da ne bude da... Čekajte, ljudi! Ja hoću nešto samo da bi nekom dokazala. On ne shvata da ja, eto, imam... Znači, evo, ne shvata, nerazuman je. Evo, došli smo makar do nečega. Evo, ona kaže ne shvata. Šta ne shvata? Pa, ne znam, ja ne želim, niti imam lošu nameru prema njemu, niti prema nekim... Okej, Viktorija! ...ljudima koji su njemu bitni. Iako se priča da ja hoću nekom nešto da dokazujem. Mene to ne interesuje. Ja isključivo sam htjela s njim da se pomirim zato što ga volim, zato što mi nedostaje. I nije tek tako lako da se odvojiš, pogotovo u ovom prostoru, od osobe koje voliš. Da, ti si rekla sinoć da vi uopšte nikakvog kontakta nemamo. On ti kaže nešto, ćao, kako se, tako nešto. Pa da, to je naš kontakt jedini. Mi nemamo nikakav kontakt, samo kako si, šta radiš. Kako si, šta radiš? Ko te zoru? Nemamo kontakt. A koji kontakt? Šta radiš? Kako si, jel si jela? To za mene nije kontakt. Tiše! Milane, Viktorija, pričam. Viktorija, ajde, molim te, samo da... Za stolom, uglavnom, komentarišemo druge teme. Mensur, ja ne vidim više da Mensur ima želju za mnom, da je Mensuru... Ne mogu, ne znam da mu je teško. Opet ja kažem da mu nije teško, a možda mu zapravo jeste, neću da grešim. Ne izgleda kao osoba koja žali za nečim, kome... Ne izgleda kao da žali što smo se rastali, ne izgleda nekom kome je teško, ali okej, ne mora onda izgleda da mu je teško, ne mora da pokazuje to pred svima, ali ne vidim niti osjećam da žali to nešto što smo raskinuli. Tako da niti vidim neku... Ne vidim to više sa njegove strane, da je on ima želju ni da me zagrli. Kako ti deluje da ga posmataš ovako sa drugim ljudima? Pa ja ga vidim... Čekajte, ljudi! ...Stefanom u poslednje vreme.
Pa okej je, mislim srećan je, bar dobro, tako izgleda. Dobro, nisi ništa manje raspoložen. Ja kažem, zato sam ja rekla, ali zato se, ja on zna koliko je meni krivo što smo mi raskinuli, ja žalim za tim. Ne želim, ja sam rekla da sam prvi put bila jadnica, plakala da mene neko gleda kao jadnicu, da me komentariše, neću. Je, on i tekako uveče čuje... Kako si iskompleksirana je, Bože. Što sam iskompleksirana sad? Te gledaju kao jadnicu. Pa da, neću jednostavno. Joj, kako stisko. Joj, okej. On i tekako zna da kad ja uveče kad legnem u krevet, da ja desi se i da zaplačem i sve. Meni je to normalno da idem po kući i po ćoškovima da plačem. Neću. I to je to. Sad, naravno, njemu verovatno ovo ne odgovara, nešto mu se nije svidjelo u mom izlaganju, ali kažem iskreno, kao što sam rekla kod Darka juče, niti osjećam, niti vidim sa njegove strane, u svađi to što spomenem. Shvatila si da je to totalni kraj. To Ma jeste, Milane, pa tu nema šta više, ni napolju, ni ovde. Da. Pogotovo napolju, on već ima neke planove koliko sam mogla da shvatim za napolje, kako će da uživa i treba, naravno. Neću da ga sputavam ni ovde. U čemu da uživam života ti moga? Ni ovde, u životu. U životu, da, šta nego ne znam šta... Nije, ovdje ne želim da ga sputavam, a kamo li napolju gdje je verovatno, nećemo ni da se sretnemo. Da. I to je to. Tako da, šta da ti kažem, rekla sam i kod Darka, ja njemu kažem u svađi... Jel shvataš da je on, jel razumeš zašto je on na trećem mjestu? Pa ne znam da li je to pre zbog podrške kad je ostao sa mnom u odnosu... Nije to po, ljudi, vi kada ja dobro, živim sa tim ljudima... Dobro, zbog porodice i prijatelja! Ili dalje to sad, dalje sad nerazuman kada... A što se dera, što urlaš? Pa zato što me prekidaš konstantno. Pa, šta imaćeš izlaganje posle? Jel to način da ti urlaš da se dera? Pa jeste, kad konstantno ti smeta, ja sam s ovom pa, dobro, suplicirala ali, ja ovo, jesi, ja ono, pa, šta jesi, treba? A šta brišti, šta urlaš? Ajde, bre, teresi. Tako da, Milan, eto, ja mislim, ne znam na šta se misli, da li se misli na porodicu, što ja pre nije razumao porodicu. Ja mislim da se najviše na vas dvoje. Ili na nas dvoje. Ne interesuje me svakako. Ja više ne želim da se trudim. Kad vidim njega kako se hladno ponaša, kad vidim s kime upoređuje, hladno kaže da ništa nisam bolje od pojedinih. Hladno se okay, ponaša. Nemam jebo problem s tim. Jebo mi pas, majko mi jebo. Kad sam ikad došao, ovdje okay, uopšte. Ajde čujemo, Anđela kaže, ima totalno drugačije mišljenje. Ajde čujemo koje je to mišljenje. Izvoli. Pa da, dobro